I pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Survivor Gamesu. Ovo je druga epizoda i nastavljamo baš tamo gdje smo stali. Miš mi nešto laga. Tu sam već napravio nešto, tu mi je često. Tu sam ispostavio hopere i onda mi tu stavlja stvari koje ispeče. Evo, samo malo da smanjimo zvuk. Tu sam već neke stvari nabavio. Ne znam kako bi ovu kuću onda ćemo gles. Opa, slaj. Eso, very good. Što mi šteka? Jaj. Šta šteka, nemam pojma. Ja mislim da ću ubrzo kupiti neki drugi miš jer ovaj stvarno šteka. I za ovaj epizod sam planirao da napravimo most. Jedan koji će ići tamo od one planine koje smo u prvoj epizodi uglja tražili. Nismo tražili, nego smo ga našli i išli smo ga izvaditi. Ako će mi miš ovako zezat, onda stvarno. Evo ga. To je to sad. Tu je tu. What? Samo 23 glas penja. Ja tu stakla ima kao u priči. Ja, to sam već, bio sam na početku epizode već rekao da sam tu neke stvari se već pripremio. Sada ćemo tu još ćemo ćemo. Čekajte. 1, 16 je mislim da je potrebno za stek. Da, za stek je potrebno 16. Tako, tu. I tu, jel da? Ovo će ovdje biti dosta. Sada idemo, tu sam mislio ovako most napraviti. Odavdje, pa da ide do tamo gore one planine. Do tamo ili do ovdje, pa ću opet neki puteljak. A zabravio sam alate. Šta će mi uglasiti? Ne mislim. Ne sam zaboravio, da, kram i cobblestone. Nemam cobblestone, oh my god. Hoće neki reder. I onako je to prva epizoda, druga. U prvoj epizodi nisam baš, ja ono dok nisam bilo da snimim, to sam sada nešto napravio. Krevet sam zaboravio staviti unutra. Vidim samo kako su i postavke peaceful, no peaceful, normalno. Neću mi trebati hrane. Ja stavim peaceful da ne bi ono umro dok ne snimam, jer nešto radim onako. Kad mi je dosadno, onda malo igram. Sad... I šaul. Evo ljudi, ja ću provjeriti sve stvari i onda ćemo se vratiti. Ljudi, evo nas nazad, sad nadam se da sam sve uzeo i napravio sam Iron Sword, pa ćemo napraviti. Ko mi to šalje poruke?
Samo malo da se udijem sa Skype. Tak. Tak. Ja sam ovako 1, 2, 3, 4. Ja sam možda planirao da svaka epizoda bude onako 9 minuta i tako nešto. Pa ja samo provjeravam koliko je. Znači još, šta ja znam koliko minuta. Tako nešto. Uzmimo ovo. Stavimo. Moramo još tako dalje. Idemo tu. Stavite taj ljudi. Kako može kad se ovo desi ljudi? Ljudi moji. Ćemo staviti ovo. Obike tu, ovo tu, ovo tu, ovo tu, ovo tu. Ćemo tu postaviti. Ljudi, kad ja napravim do kraja most, pa ćemo se vidjeti. Evo ljudi, tu smo negdje pri kraju. Dobro, tako. Tu smo negdje pri kraju. Ne znam da li sad da onako ravno mi ide. Tako. Tako. Ovo ćemo maknuti. Samo da pravim koliko... Dobro. Tu ide slijep. Tu ćemo slijep. Ćemo tu još ovako. Znači i sad ćemo ići tu. Ne znam da sam tu gradio most, nekako mi se svidjelo. Pa ćemo ga još kasnije urediti sve. Ili možemo ga odmah urediti. Što je to sve dobro nadograditi. Prvo sam da vidim kako će mi ovako izgledati. Tu onda treba tu. Ne znam onako kao nešto moderno da napravim da je kao samo s jedne strane ugleda. A s druge strane da možeš skočiti i ubiti se. Šalim se. Ne znam stvarno kako bih to foru mogla napraviti. Možda... Sve upravo fura ili... Mislim da jesam. Da. Čekajte samo da vidim kako ovo ide tu, da. Evo tu. I tu. Ovo je sad jedna strana mosta i drugu ćemo isto tako. Tu. Tako. Onda sad to sve ide do gore. Tako, do gore. I ljudi, evo ja sam završio ovaj most. Nadam se da će vam se svidjeti. Evo. Ovo neću još tako lako. I ljudi, ovdje ću ja završiti epizodu i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!